I čas, srčici, čas svima, dobrodošli, naravno udarila sam se, dobrodošli u moj video, prvenstveno nam se svi dobro, da vam svima dobro ide. Uglavnom, za današnji video ćemo raditi mukbang video, to su lično moja omiljena videa, koje ja lično volim da gledam i koje ja lično volim onako i da pratim, a tako da sam mislila da ih ubacim. Uglavnom, ja imam hranu, pokazat ću vam šta sam naručila. S obzirom da ja ovdje, da ja živim, evo, naručila sam pomfrit. Samo vidim kako izgleda. Evo ga, naručila sam pomfrit. Iz ovdje, iz jednog obližnjeg restorana, ali da kažeš kao pizzerije i tako neke gluposti, ono, za brzu hranu uglavnom. S obzirom da ja živim u Kraljevu, gdje nema uopšte neke adekvatne hrane, neadekvatne hrane, nego uglavnom gdje nema ono brzi hrana kao što su KFC, McDonald's i ostalo, ja sam naručila poklonu palestinku i pomfrit, zato što to ono jako volim da jedem. Sada ću mi ovo da odmotamo. I uglavnom znam da za ovaj video bi navaljalo da se vidi hrana, ali ono, kako da namestim kameru da mi se vidi hrana, nikako. Ali, ajde pokušat ćemo nešto. To vam pokažem, evo ovako izgleda. I naravno, of course, pomfrit. Uglavnom, isprobavala sam nešto novo sa šminkom. Nadam se da će vam se dopasti. Vidjet ćete, nisam vam postavila pitanja uopšte na Instagramu, by the way, moj Instagram će biti ovdje. Da mi pitate bilo šta, zato što, da inače za piće imam onaj magnezijum iz prošlog videa, koji je ovako jako lepo, baš mi se svidio. Nisam vam postavila pitanja, da me pitate pitanja na Instagramu iz razloga, zato što imam već smišljenu temu o čemu želim da pričam, to jeste moj ljubavni život, da mi ispričam što se tu dešava, i neke stvari onako koje sam tek sama sebi priznala nekako da ode od mene. Može se tako reći. Uglavnom, pre nego što počnem s ovim videom, da pričam o tim temama, na mom videu juče neka devojka komentarisala, ubacit ću vam komentar ovdje, pa sam želela eto da govorim na njen komentar, napisala je kad ću prestati ja da lažem, da širim dezinformacije, tek sam se ispilila i tako dalje, neke gluposti, a ja sam bila rekla u mom videu tračevi je istina ili laž, na pitanje kao da, uglavnom nebitno pitanje, najbanalnije pitanje, da dok se ja nisam pojavila, ljudi ovo nisu prihvatali. Ne u smislu da sam ja sad ovdje zaslužena za sve to, nego u smislu da ja to nisam imala gdje da vidim. Gdje sam ja mogla da vidim da ljudi to podržavaju? Nigdje nisam mogla da vidim, bukvalno. I zbog toga sam ja to tako rekla. Međutim, moja greška, što nikad ne razmišljam što pričam, što sam jako nepromišljena i brzopleta, i to je moja greška. Tako da, eto, objavit ću vam komentar i želela sam, eto, to da razrešim ovdje, da nisam mislila da sam ja zadužena za sve to i zaslužna, nego da sam, jednostavno, tek tada shvatila da ljudi u stvari podržavaju i kod nas i da mi nismo uopšte toliko zatucani koliko smo mi mislili, koliko sam ja mislila da jesmo, kao narod i ostalo. Također, tu je nešto napisala, kako možeš ti da pričaš da se 80% devojaka bavi prostitucijom, ja sam rekla 70%. Iako, jedna devojka, trans žena, u sred jutarnjeg programa kaže da se sve bave prostitucijom kod nas, ja sam najmanje učinila tim što sam rekla 80%. Ups, ispala mi je iz usta. A ti, umjesto da si u tom videu shvatila pouku tog videa, što samo pokazuje koliko si odvratna, koliko te ja nerviram, prema tome ako te nerviram, lepo se nam subscribe-uj, nemoj da mi gledaš, a ne da uzmeš, da ne skapiraš poruku tog videa, nije bilo uopšte poenta brojka, niti bilo šta, nego da jednostavno se proširi svest i o tome. Uglavnom, dosta više o tim glupostima, što je ta devojka napisala ili pričala kako god. Uglavnom, moj ljubavni život. Ja imala sam video neki Get Ready With Me, kao ono Get Ready With Me, pričala malo nešto o tome. Uglavnom, samo da mislim da je ovo vruće, ali je jako lepo. Ne znam da li volite pohovane palačinke, ja ih jako volim. I onako u ovom, kao restoranu uvijek ih jedem. Odlične. Uglavnom, šta se tu dešava kod mene? Prvo, to je sve jako, ajde kažeš, čudnovato. Zato što sam ja u prošlosti, ajde kažeš, više puta bila povređena. I onda jednostavno ja se bukvalno plašim novih ljubavi i bukvalno se plašim vezivanja i ostalih stvari. Jednostavno ono, sve me to plaši, plašim se svega toga, plašim se da se nekome prepustim, plašim se da se vežem za nekoga,
plašim se da ne budem opet povređena i ostalo. Zato što ono, nisu mene povređivale osobe koliko su mene povređivale očekivanje u vezi nekih osoba. Zato što sam ja onaj tip žene, devojke kako god, koja bukvalno se uvek uda. Ja, kada god mi se neko svidi, ja sam se već udala. Meni kada se neko svidi, evo lupam da pisam se s nekim muškarcem jedan dan, ja sam se već udala. Ja sam već nam usvojila decu, to jest imamo već decu, već sam nam osmislila stan, osmislila sam oko čega se svađamo, to je jako retardirano i jako nije cool, ali ja sam takva. I ako ne mogu da zamislim neki zajednički život s nekim, zašto neću uopšte da budem s tom osobom, niti ću da se dopisem. Tako da je to stvarno hit. Ono kakva sam, ono šta radim. Tako da se ja bukvalno uvek, onako, već sam se udala i ostale neke stvari i samim tim kad tako razmišljate, kada ta osoba nešto ne uradi, ono što vi želite vam odmah nije interesantna. Tako da je to problem u meni. A opet, slušajte, ja sam se već udala i ostala, a opet, nekako i kada ta veza, taj odnos postaje, ajde kažeš, ozbiljniji, ja uvijek pobegnem. I ja uvijek prekidam takve odnose i bežim od takvih odnosa i ono, mislim da, nemam pojma, onako, stvarno, ono, bežim od odnosa što uopšte nije dobro i sami zbog toga najviše i snimam ovaj video, jeste da priznam sama sebi i nekako ja kad god ovdje nešto izgovorim, to ode i ono, da izgovorim i da priznam sama sebi i da nekako čujem vaše mišljenje o ovome i znam da postoji dosta vas koji isto imate problem kao ja. A to je da se vezujete, da se plašite vezivanja, da se plašite odnosa. Isto, glavni problem koji ja mislim danas i koji se danas dešava jeste taj što smo svi željni pravih ljubavi. I samim tim što smo željni pravih ljubavi, pričam u svoje ime i u vaše, zato što nisam radila nikakvu anketu, nego iz iskustava ljudi oko sebe, iz iskustava, ne znam, mojih porodice i šta se dešavalo u njihovim vezama i tako dalje. Ovo došlo sam do jednog zaključka, a to je da smo svi željni pravih ljubavi i da mi od svake ljubavi pravimo da je prava. To je taj za koga ću sudati, to je taj, to dolazi do onog mog kada se s nekim dopisujem, kada mi se neko jako svidi, ja odmah sam se već udala i ostalo, što nije dobro. Tako da mislim da smo svi željni pravih ljubavi i da je to problem. Ali, znate šta mi nije jasno? Svi smo željni pravih ljubavi, a veze su danas katastrofalne, jako kratko traju, ljudi pristaju na malo, ljudi se jako brzo razvode, niko nije tolerantan, niko više neće ništa da trpi, da toleriše, da se žrtvuje malo zbog nekog odnosa, nikako, sve se to danas izgubilo, što je onako jako strašno. Meni bar. Ja sam bar uvijek bila tip osobe koja onako, ja sam uvijek bila za kompromis. Znači, ako smo u vezi, ako treba da gradimo nešto, okej, da se dogovorimo, ali nikada u životu, to jest nikada ne reci nikada, sve što sam rekla, nikada sam radila, ali meni najviše, meni bi najviše smetalo i uvijek mi je smetalo kada neko hoće da oduzme moju slobodu, za koju sam se ja jako puno borila. I nikada nisam razumjela žene, devojke koje pristaju na to, da vam neko uzima slobodu. Da neko vam bukvalno oduzima slobodu, da vam ne dozvoljava da budete slobodni, da vam brani neke stvari koje su apsurdne za branjenje, kao što su, ne znam, društvene mreže, da stavljaš puder, da se šminkaš, imaju takvih ljudi, verujte mi, su ljudi su jako bolesni. Mislim, ono, okej, kapiram, nešto ti smeta i to treba uvijek da se koriguje zbog nečijeg, zbog odnosa i da sve to bude super, ali onako, mislim da je to već previše, baš previše da ti nekom braniš da se šminka, da ti nekom braniš kako će on da se ponaša i ostalo, meni je to stvarno strašno. Tako da, to mi je to uglavnom. Otprilike ja se uvek, ukratko, uvek pobegnem, uvek bežim od toga. Čak i kada onako bi neka veza trebala da bude ozbiljna i da opstane, ili kad ja vidim da se tu nešto kuva ili da neko baš ima ozbiljne namere, ja onako uvek pobegnem. I svega toga, zato što osjećam da ja nisam spremna. I uskoro, baš skoro, to jest ja sam mislila, to jest opet hit, da sam pronašla čoveka svog života.
Koliki sam zaloga stavila. Ja sam hit. Uglavnom. Ja sam bila ubeđena da sam pronašla čovjeka svog života. Bukvalno moj twin flame, ako znate šta je twin flame. Zato što smo se toliko poklapali po milijun jednoj stvari. Bukvalno, po svemu. Znači, kad kažem po svemu, ja kažem neku reč, on bukvalno isto to radi. To je bilo previše bolesno i čudno, koliko smo se mi poklapali. Da sam ja znala da je to previše istinito, da bi bilo moguće, ajde kažeš. I ubrzo je tu... ubrzo je tu već krenulo do nekih pucanja. To se skoro desilo. I samim tim, ja sam njemu rekla da dobro razmisli da li želi da se upusti ovo sa mnom, zato što sa mnom donosi dosta toga. I nije svako spreman za to, i ne može svako to da iznese, i ne može svako to da istrpi, i ne treba. Nije svako za mene, niti sam ja za svakoga, i ne treba svako ovo da trpi. Ja u životu nisam želela da budem nikome fetiš, da me neko posmetra kao seksualni objekat, da budem s nekim, eto, čisto da bi bila, ne, ja u tom fazonu nisam. Nisam ni ja svetica, čisto se razumemo, nisam ja neka, ono, ja sam, volim da se flertujem, volim da se sprdam, volim tako da flertujem s momcima, onda da mu kažem da je dosadan, ono, volim da se sprdam, i sprdam se stalno, tako da nisam ja neka finoće, ne znam niti ništa, ali sam tako vaspitana i naučena, da, imala sam oko sebe samo takve primere, da prvo trebaš nekoga voleti, pa tek onda biti u nekom odnosu s njim, i tek onda ispavati s njim, voditi ljubav, ne znam, da bi ostale stvari. Tako da ja sam tako naučena. I ono, žao mi može što sam tako naučena, i rado rašio ne mogu, takva sam. Ono, uvijek mogu kada sam, ne znam, samo ne bih mogla da budem s nekim u šemi. Sada smo ti ja u šemi, kao šta mi radimo? Šta je to šema? Ja ne znam šta je to šema, ono, kao ti ja smo u šemi i ostalo. Drugo je kada smo mi, ono, u tajnoj vezi. To je već okej, kada mi imamo neki odnos koji negujemo, ali da to nije šema, nego da smo mi u nekom tajnom vidu komunikacije i ostalo, to je meni okej, to je meni preodgovaralo, međutim sada mi više ni to ne odgovara, sad ću da mi ispričam zašto. Znači ove pečuke su baš lepe, iz ove pečuke, iz ove palačinke, uglavnom, i te tajne veze su prestale da me odgovaraju, zato sad ću nam kažem zašto. Zato što sam ceo život bila u tajnim vezama, ja nikad u životu nisam bila u vezi sad kao... Mi se držimo za ručice, idemo negdje zajedno i ostalo, ne, nikad nisam bila u takvom tipu veze. I to je mene, izbog toga sam uvijek bila lijepo povređena. Evo zašto. Zato što ili ta osoba onda uzme i počne da se vidi sa nekim drugim. I onda meni to počne da smeta, normalno, zato što ste s nekim non stop i... Kada se vidite s nekim normalno da vam smeta, kada se ta neka osoba vidi s nekim drugima, vi to znate, a opet niste kao u vezi pa da možete nešto mu kažete, onda ćete ispati bolesna. I ono, moj najveći problem u životu jeste što ja previše očekujem. Još ne mogu da se rešim očekivanja. Ja od svega očekujem nešto, onda budem uglavnom razočarana, jer ljudi, ne razočaraju vas ljudi ili životne situacije, nego vaše očekivanje u vezi njih. Znači, ja da ništa nisam očekivala, ne bih bila razočarana, tako, ali pošto sam ja previše očekivala, normalno da sam razočarana. Tako da, to je bio jako veliki problem i onda se meni tako razočaraju sa moje očekivanja i tu dolazimo do pucanja. Ja se onda povlačim u sebe, ja onda mislim da ja nisam suđena za ljubav, da sam ja katastrofa, da me niko nikad neće voleti na pravi način, zbog mene kao mene. Ali nije to problem, zato što ja nikome nisam ni dozvolila. Ajde da kažeš, znate što je problem? Što uvijek sa muškarcima, ono koje vam se nude, vi ih ne želite, a ovi koji bi se sprdali kao s vama, vi ih uvijek želite. I to je najveći problem. Ja mislim da je problem to svih nas. I moj najveći problem jeste što imam neke svoje standarde. E sada, ja stvarno ispod tih standarda ne idem. Ja ne bih mogla da budem sa muškarcem koji bar mi popunjava jedan moj standard. U smislu psihičkog, možda neke fizičke karakteristike ili ostalo. Tako da, to je moj najveći uvijek bio problem. Ja uvijek gledam muškarce pod tim standardima, ne gledam ih što je jako bolesno, jako ružno. Šta onda ja očekujem? Ko zna koliko je osoba bilo baš ta ljubav, onako s kojim bi ja ludovala i bilo svašta nešto, nego sam ih ja ono oterala od sebe zato što sam ona bila potpuno nezainteresovana ili previše gladna. I ono, to ne valja uopšte. Ja sam ovako poprilično ovako u tim odnosima muško-ženskim, ja je poprilično hladna i onda ono ljudi imaju osjećaj uvijek
muškarci onako uvijek me zovu da sam koketa, što meni jako je ružno onako, ali jedan dečko, ne muškarci, nego jedan dečko mi nazvao da sam koketa, zato što ona, bila sam previše hladna, opet sam se kao s njim nešto tu flertovala ili bilo šta. I onda mi je rekao ti si definitivno prava koketa i ona kao fazonu dečko da loži se, ono, molim te, kako koketa, nisam prošla broj od koketa. Da sam prošla imala bi 20 muškaraca, ono kao ćao ćao. Uglavnom, to je moj najveći problem, što nekako ne idem ispod svojih standarda i što imam tako neke visoke standarde koje ispod kojih ne želim da se spuštam i ono, mislim da je to problem. Mislim da svakome treba dati šansu, mislim da onako se trebate truditi i nekako da probaš jednostavno, ono, da i kada dođe do tog nekog odnosa i upoznavanja da ne budeš previše hladna kao ja, jer hladnoća tera ljude, a ja tako teram ljude od sebe, bukvalno. Ono, i ljudi to osjeti, onda bukvalno oni su u fazonu, kako ti očekuješ da te neko, mislim, ja to da sam toga svesna. Evo ovako, evo na primjer, evo sviđa da mi ispričam bukvalno ja koliko sam sjebana, ali bukvalno ne to kažem da sam sjebana. How fucked up I am, slušajte ovo. Evo javio se meni neki dečko, ili smo se upoznali negde, tako dalje, i on se meni svidio. Znači, on je super, fin je. Ono, piše mi se najlepše, naravno da ne spominjem da uvijek znaju da sam trans i ostalo, to neću da uopšte dokumentarišem. I on zna, sve super okej je s tim, nema ništa protiv toga, još ne piše nikakve seksualne teme koje se meni gade i ostalo. To možda samo zaboravim, to sam već pričala. I mi trebamo se vidimo, mi smo se vidjeli, upoznali smo se i tako dalje. I ja sam hladna kao kamen. Ja sam kao ono kamen, bukvalno, kao da si pipnula santu leda ovako. On čak i meni kad dodirne ovako, kako ti za ruku, ja bukvalno nema mimikule face. Ja sam toliko hladna i toliko sam, ono, zatvorena, a iznutra nisam takva, što je najgore. Razumete, on, znači on mene može da pipne, može meni da svidi koliko god hoće, ja bi gorela, ja bi ono pocrvenela sva, ili bi dala neki vibe, nešto, ne. Ja stojim ovako, brate, hladno, ono, u kufu za ono što me pipaš. Kao ono, šta ti, dečko? I onda, ljudi, muškarci, kada to vide da se tako ponašate, a to je zato što se, mislim, ovo ne bi trebalo ni napišen kod koji će sve ovo gledati, ali boli mi dupe, nebitno. Ja ono ovo iskreno pričam iz srca i ja sam ovdje jako iskreno, jako ću ovo drode od mene. I želim to da pustim, želim da pišete, mi pišete vaše mišljenje, možete imati neki savjet za mene, možda prolaziti kroz istu stvar, tako da to želim to, da vam kažem. I onda ono, mislim, ono kada on to vidi, onda on vam pomisli da ste kučka. Ja kao preko poruka si super, a ovama si hladna i poslije toga uglavnom mi se više ne javljaš i ostalo. To je jako veliki problem kod mene. Ja sam svjesna da to je jako veliki problem i pokušavam da se rešim toga baš u ovom periodu života. Jer sad s ovim hormonima sve što sam potiskivala je izletelo iz mene. Ali bukvalno, to je prava definicija toga da je bukvalno sve izletelo iz mene. Sve što sam potiskivala i skrivala u sebi neke svoje emocije i osjećanja, sad su toliko postale pojačane i samo su izašle, onako iz mene. I ja to ono, mislim da tip osobe koji meni treba, jer jeste isto neko koji je sjeban kao ja, u tom nekom smislu, i da onda zajedno sebe izlečimo, jedno drugo. To je, tu sam ja verziju priče stvorila, zato što ja sa uvijek emotivnom ispunjenom osobom nemam šta da tražim, zato što ja njega ne bi razumela, neki bi on mene. Mislim da, okej, različitosti se privlače, da smo mi različiti po nekim drugim stvarima, ali po tom emocionalnom, da smo obaj sjebani da bi mi mogli uopšte da se popravimo. Tako da, mislim da meni takva osoba treba, koja je, ono, ponoviću opet, možda je ružno što tako govorim, ali samo eto želim da osjetite emociju, kako se ja osjećam u stvari u vezi sebe, u vezi tog ljubavnog života, jeste da sam sjebana. To je jednostavno jače od mene, jednostavno onako, ja kada volim, ja jako volim. Znači, ja baš jako volim. Jednostavno imam kineski zid ispred sebe i ne dozvoljam ljudima da, muškarcima mislim, generalno, da mi tek tako priđu. Ja uvijek izvučem ono. Jednostavno, isto imam jedan problem, a to su seksualni odnosi. Zato što, sad ću da vam ispričam zašto. Zato što sam ja tip osobe također koji ja ne mogu da spavam sa tobom ili da mi kao volimo ljubav ili kako god da se to zoveš, da godaš, kako god da ćete da kažete, a da pritom ja ništa ne osjećam prema tebi. I da se ja ne osjećam prijatno da uopšte legnem s tobom.
Znači, nemojte misliti da ja sad godinu glumim neki lažni moral, ja uopšte nisam toliko moralna, ja uopšte nisam toliko fina i ostalo, ja sam samo Nikolina, ono, i to su nekako jednostavno neki principi koji su meni usvojeni od rođenja, ja sam jednostavno takva i ne bi mogla i meni treba dosta da me opustiš da bi došlo do toga, zato što imam ja neke probleme sama sa sobom i zbog toga se to dešava. Tako da, i ono, bukvalno sam uvek tako hladna i što se toga tiče, a to je onako, da se ne lažemo, najvažnije u današnjici pogotovo. A to jesu seksualni odnosi koje ja skoro uopšte da nemam. Bukvalno ne mogu da verujem da sam ovo upravo rekla. Vrlo retko. I onako, mene to ne ispunjava iz nekih privatnih razloga koje ne želim da komentarišem. Nemojte da budete bezobrazni da pišete svašta. Uglavnom, bit će jednog dana video i o tome. Ispričat ću vam onako pravu istinu. Ali, već možete da nasuzite o čemu, jednostavno za neke stvari nisam spremna niti da podelim s vama, niti da pričam o njima. Tako da, eto, to je isto jako veliki problem i zbog čega veze moje uglavnom ne opstaju, isključivo iz tih razloga. I ono, to je samo problem. Također, mislim ono da previše biram, mislim previše probirljiva, da imam u svojoj glavi osobu kako mora da izgleda i da se ponaša i čim nije kao takva osoba, ja ne mogu da budem s tim nekim, što je jako glupo i jako imam iskrivljenu sliku o svemu. A uglavnom, onako, ti momci koji trebaju da, kako se to kaže, trebaju da nekako, ne znam što ste ali kažem, zaboravila sam, eto toliko ja imam vagu, uglavnom ovo što hoću sad da kažem, jeste da uvek tako kad treba da bude neka ozbiljna veza i sve to, ja bežim od toga. I ja uvek kažem dečku da dobro razmisli da li želi da bude sa mnom. Koliko morate da budete retardirani da kažete nekome da razmisli da li želi uopšte da bude s vama. To morate biti jako retardirani, ali ne. Ja jednostavno nisam osoba koja je prevarant, koja će sada njega tu da zavodi putem seksualnih odnosa, putem toga u budućnosti kada, ali ako ne zna trenutno da za mene ništa, a ne provali ostalo da je sad u njega zavodim, zaljubim u mene pa mu onda kažem ja sam trans pa onda on ludi za mnom i onda ono mora da ostane sa mnom. Ne, u tom fazonu nisam, niti ću ikad biti. Znači ono, ako želiš, bit ćeš i to je to. Ali ja uvek kažem da razmisli zato što uz mene ide svašta. I onako, uvek kažem, razmisli dobro. I onda ono, bukvalno se svi onako, da izvinete, htela sam da kažem neku reku ružnu reč, ali neću da kažem. Bukvalno se svi ona uplaše i budu u fazonu kao, pa šta si ti, to neka veštica? I kao, veruj mi srce moje. Kako sam ja veštica? Šalim se, nego nisam ja uopšte veštica. Ali, ono, eto, to su vam uglavnom moji fucked up love problems. Zato što, znate šta u stvari? Znate šta u stvari mislim da je ključ, da sam došla do rešenja u ovom videu? Ja sam hit, ja sam sama sebi psihijatar. Moja kamera je meni psihijatar. Došla sam do rešenja da možda nije došla ni jedna osoba u moj život prava, za koju bih ja osetila da bi trebalo da ih se prepustim. Možda je to problem, a ja mislim da je problem u meni. Mislim da je možda ipak i to. Da možda niko nije ušetao ko bi mene na taj način osvojio, da ja ne budem hladna i da onako prepoznate u meni da sam ja takva, da sam ona bukvalno sjebana što se toga tiče i onako da vodi računa. Tako da mislim da je to problem. I mislim da generalno sav taj problem sa mnom koji imam, jeste i povezan sa tim zato što sam ja trans, zato što uvek onako nikad ne znam kakve su ničije namere sa mnom, uvek moram da imam četvoro oči otvorene, da li se javlja da se sprda, da li se javlja da mu budem seksualna fantazija, da li se javlja zato što stvarno mu se sviđam i ostalo, i onda to mi je toliko previše blokada u glavi, u kojima vi konstantno razmišljate kad god vam se neko jave, kad god vas neko zove, kad god vam neko priđe i ostalo, tu ima milion jedna stvar i bit će posebno video o tome koliko je stvarno onako nekada ume biti i sjebano to što ste trans takođe. Što se tiče tih situacija u životu, jer nikad ne znate šta ljudi hoće od vas i šta ljudi očekuju od vas. Pogotovo kada ste ono, ovako kao ja, u javnosti. Ali dobro, mislim da je vreme, mislim, vreme čim ovo snimam, da priznam sebi neke stvari. Mislim da je vreme da se neke stvari ostanu u prošlosti i da im je mesto. Mislim da je vreme za novi početak. Mislim da je vreme za novi početak, ono, ja sam stvarno tip osobe koja je jako emotivna i koju ljubav pokreće. Prema svemu, ja volim da volim.
Nije, za mene je ljubav voleti, ne da vas neko voli. Normalno da kad vi nekog volite, da će taj neko vas voliti, da to očekujete za uzvrat, ali po meni je ljubav voleti. Da ti nekoga voliš, da ti nekome ulepšaš dan, da je neko zbog tebe srećan, da ti nekoga saslušaš, da ti nekome pomogneš, to je za mene ljubav. A ne kao voli me, kao voli me ti, ne. Ono, meni je to bolesno, kad neko kaže, onda hoće da me neko voli. Hello, ono, fazon, okej, okay, sve to stoji, normalno da želiš da te neko voli, što ono, ti nekog da voliš, da je neko da te zajebava, ono, kako da ne. Ali ono, za mene je ljubav, kada pomislim na ljubav, da nekog volim. Tako da, moram da vam priznam da mi je ovaj video jako pomogao, zato što, onako, pogotovo kad budem videla vaše komentare, zato što sam onako ga pustila da ode. Što mi je jako drago što sam ga uopšte pustila da ode. Jer ono, ovo su stvarno mislim problemi današnjice, problemi svih nas koji se suočavamo s ovim, pogotovo od tih iluzija pravih ljubavi i ostalo, mnogi ljudi ni ne veruju više u to. Mnogi ljudi onako ulaze u veze u kojima su nesrećni, u toksične veze i ostalo. Danas se stvarno svašta promenilo, baš zato što je sve dostupno. I eto, mislim ono kao, svi želimo pravu ljubav, a kada se upoznamo, svi lažemo. Bukvalno sve laže, ono, bukvalno, koliko puta sam neke osobe upoznala tek nakon par meseci ili par dana ili godina, tek skapiram ko je ko. I kada čujem priče da su se neke žene i udale i tek kad se udala shvatila ko je njen muž. I onako se svi težimo, mislim da ne, možda i ne teže muškarci, mi žene težimo ka toj idealnoj ljubavi, ka tom princu na belom konju kojem smo svi gledali u serijama, koji nas mazi, pazi, voli, čuva, razume, koji je tu za nas, sludilo neko mozga, ali uglavnom onako mislim da takav ne postoji. Ako postoji, pošaljite mi ga, nek se javi. I to je to uglavnom, eto, to sam želela da podelim s vama. I onako isto mislim da je moj najveći problem jeste što, još jedan problem koji imam jeste što mislim da u životu ne bi mogla da budem sa Srbinom, sa nekim koji je baš iz Srbije, onako da je baš, ajde kažeš, lupim iz Beograda, iz, ne znam, Kraljeva i odakle god, da je onako baš odatle kao sad mi smo u vezi i to, nekako ne bih osjećala da je to realno i da je to nešto što bih ja mogla. Sad ću da vam objasnim zašto, zato što, onako, tu ima mnogo faktora od tog dečka porodice, prijatelja, rodbine i ostalih stvari. Jednostavno mislim da se to ne bi slavno završilo. Možda i bi. Znam dosta situacija da jeste. Ali eto, mislim da bi mi to bio jako veliki pritisak, jako veliki teret u glavi koji ja ne bi mogla da podnesem. Znam, sigurno da ne bi mogla da podnesem, nego bi pobjegla odatle, kao što iz svakih stvari bežim upravo iz tih nekih razloga koje se stalno vrte i koje su stalno tu, koje dolaze s ovim što jeste. Ono, dolazi dosta toga, i dobrog i lošeg. Tako da onako baš dosta dolazi toga. Ali ono, uglavnom, to je mislim da isto jako novi, veliki problem, da treba da se rešim te blokade. Jer ono, jako god da je Srbin, ja onako sam u fazonu kao daj, ono kao šta ću s tobom, kao ono kad... Ono, uvek imam tu neku, da kažeš, predrasudu o momcima iz Srbije i generalno šta će se tu dešavati i ostalo. Mislim da bi trebalo da se rešim i te predrasude, zato što ono, nisu svako isti jednostavno i ono, baš mi je ono to uvek onako in the back of my head i onako ne volim to, ne volim pritisak, ne volim da se osjećam loši i onda je zbog toga mi je uvek eto lakše da nekako budem dostojanstvena sama, može se tako reći. Što se tiče moje zadnje ove situacije koje se dogodila, ja sam tom dečku dala prostor, čoveku mog života, dala prostor da jednostavno razmisli da li želi sve ovo. Ako želi, to je to. Takođe, onako, bukvalno sam mu zapretila da ne da mu Bog da me povredi, da se igra sa mnom, da planira nešto drugo i ostalo. Ona, baš sam onako bila jasna i striktna. On, kao on bio je zatečen mojim zahtevima, bukvalno, mislim kako on, kako ne može neko da bude zatečen kada mu ono, riba, ono, kaže 500 miliona zahteva koje mora da ispuni, ako ne ispuni, to je to. Ali, šta ću, znam da sam sjebana i znam da je sve to katastrofa, ali ja sam takva. Tako da, on nekako da će razmisliti, naravno, javlja se povremeno, da kažeš, onako i ostalo, tako da ja sam mu dala prostora da razmisli, ne mora ni da javlja koliko nije spreman i ostalo, ja sam ga pustila na neki određeni period. Vidjet ćemo šta će se tu izdešavati, da li će se tu nešto dogoditi i ostalo, jer ono, jednostavno, život je suviše kratak za neka sranja. I on, razmišljala sam da se ja možda čak njemu javim, ne znam, kažem da sam malo preterala,
Ali ono, šta znam. Uglavnom vidjet ćemo. Ju! Nešto se čulo i bukvalno je zvučalo jezivo. To je vratno neko ušao u stan. Tako da, ono, bukvalno sam vam otvorila dušu. Kao da pijemo, kao da smo na večeri onako zajedno svi. Nadam se stvarno da se tako i osjećate. I onako da se žalimo jedni drugima. Ja mogu da zamislim kako vi sami sebe dopunjavate dok gledate ovaj video. Jer ono, to bih sigurno ja radila. Pričala sama sa sobom dok gleda nekog. Ali ono, što znam, otvorila sam vam dušu, nadam se da ste sve ovo shvatili na pravi način. Nadam se da sam vam sve rekla što sam htjela, sve što sam htjela da ode i da vam ispričam eto kako sam, u kom sam ja, ups, u kom sam ja fazonu i što se meni dešava. U glavi, kako sam probleme imala što se tiče svega ovoga i sa čim se dan danas nosim i borim. Sa čim se mnoge osobe nosi i bore. Ono. Nije jednostavno. Previše iluzija, previše laži, previše obećavanja, ludog gradovanja, previše želje, jake silne želje za tim pravim ljubavima, za tim twin flame-ovima, soulmate-ovima i tako dalje. Mislim kako da se to izgovara. Mislim da je onako previše toga, ali dobro. Šta da se radi? Uglavnom, ovdje bi bih valjalo da odjavim ovaj video. Ja ću ovo sve spakovati i ovo mi je ostalo bukvalno. Evo, pokažem da je bila pola. Ne mogu više. Uglavnom, nadam se da ste uživali ovom videu. Nadam se da ste me shvatili na pravi način. Evo, čekam da čujem vaše komentare. Nadam se da volite ovaj tip videa, zato što ga ja stvarno obožavam i snimat ću sigurno za par dana još jedan mukbang, samo što ću vam reći da mi postavljate pitanja. Mene će to biti jako interesantno. To bi bilo to. Kako vam uvek kažem, ostanite mi hrabri, ostanite mi pozitivni, verujte u svoje snove, reću da su mogući. Ja vas ljubim puno i ne zaboravite da uvijek budete ono što jeste. I ne zaboravite da živite za ljubav, da budete voljeni, da se volite, jer je to stvarno pokretač svega. I mislim da ovaj život ne bi imao smisla bez ljubavi. Tako da, to je to. Ćao!